Četvrtak, 7. april. Navikli smo se na aprilsku vrelinu, mada će nam vikend vratiti kolebljivo proleće. U kalendaru Srpske pravoslavne crkve piše, danas su blagovesti. U istorijskom kalendaru stoji, na današnji dan, 1929. godine, Beogradska radio stanica prvi put prenosila jednu fudbalsku utakmicu, prvenstveni susret BSK Jugoslavije. Reporter bio Rade Stojilović. 1941. vlada Kraljevine Jugoslavije objavila proklamaciju o početku rata s Nemačkom i Italijom i izdala naredbu o opštoj mobilizaciji. 1943. preminuo je Jovan Dučić. 1963. usvojen novi jugoslovenski ustav, kojim je naziv države Federativna narodna republika Jugoslavija promijenjen u Socijalistička federativna republika Jugoslavija. Novi ustav popularno je nazvan Povelja samoupravljanja. 2008. životnu i muzičku scenu napustio je Staniša Stošić. Počinje naš jutarnji program. Voditelj i domaćin emisije je Dušica Spasić. Poštovani gledaoci, dobro jutro. Dobrodošli u jutarnji program. Uživajući u sunčanim danima, skoro da nismo ni primetili da je drveće potpuno olistalo, da nam sunce izlazi već oko 6, a mrak pada tek oko 7:30 uveče. I to znači da imamo dovoljno vremena da uradimo sve što smo isplanirali za danas i da uz to damo sebi priliku za malo odmora, ukoliko budemo to mogli. Ko ovako rano počinje dan, ovoga jutra proveravaju Sanja i Silvana, a očekujemo da nam Sandra ispriča nešto više o vremenskim prilikama ovih dana. Za početak idemo do Sanje. Sanja, dobro jutro, izabrala si šetalište pored Dunava za prvo javljanje danas. Imali ranoranilaca i imali onih tvojih prijatelja koji trče onako rano? Ima i mojih prijatelja koji trče, naravno, ranoranioci su tu, u pozadini možete vidjeti dva pecaroša. Htela sam da im priđem, ali bojim se, bit će poremećeni ceo dan od mene, tako da ne smem da ih ometam dok pecaju. Rešila sam da sama nekako započnem ovo jutarnje javljanje, pa duži je dan svakako, ali sad kad smo dolazili, dočekala nas je sitna kiša, evo sad još malčice se osjeća, kažu da će biti povremeno u pojedinim delovima grada u jutarnjim satima, u popodnevnim satima novo neko na oblačenje, ali bit će sunca između, te tako treba iskoristiti ovaj duži dan. Kažu šta se sve može uraditi kad je ovako lep, dugačak dan. Pa možete lepo pre posla dođete da prošetate pored reke, ne morate da vežbate, se puno zamarate, ali da prošetate lagano, vratite se kući, odete na posao, spremite se. Kad se vratite, opet je dan, nešto glocnete, pa se odmorite, pa je opet dan, pa onda lepo na tenane odete kod komšije na šah ili kod komšinice na kafu, svejedno izaberete. Posadite neko cveće, ne morate da imate dvorište, dovoljno da imate mali balkon ili na prozoru jednu malu žardinjericu koju ćete da posadite cveće i bit će vam opet dan lepši. Svašta možemo da uradimo. Mi smo ovde videli ranoranioce koji već rade, bruse neki metal, tako da je živo ovde na keju. Ima i pecaroša, ima i radnika, ima i oni koji trče, koji šetaju, tako da svakako izbor treba da bude da izađemo u prirodu kad su ovako lepi dan. Dušice. Hvala, Sanja. Vidimo se nešto kasnije. Ostajemo na keju, međutim ne ovom našem beogradskom, Silvana. Koliko Piroćanci koriste kej u centru grada? Dobro jutro. Dobro jutro, Dušice. Da kažem da je u stvarno jedan lep i prijetan dan u Pirotu, 12 stepeni, kažu danas. Opet letnja temperatura i, kao što si rekla, prilika da se slobodno vreme provede napolju, u prirodi. A Piroćanci imaju tu privilegiju da uživaju u centru grada, na keju pored Nišave. I evo malo slike i atmosfere sa tog mesta. Koristimo svaki trenutak da smo napolje. Sad uživate ovde sa unukom? Ovde čisto, lepo, sređuju se, baš lepo. Jel radi riba? Slabo, ovog dana slabo, verovatno zbog vodostaja, promena, stalno se to menja, puštaju ovi sa jezera i onda to remeti komplet, taj naš ulov. E,
Videli smo kako izgleda pirotski kej ovih dana. Može da se uživa na različite načine. Sportisti treniraju, ribolovci pecaju, deca se igraju. A mnogo je i onih koji vreme provode na ovom gradskom trgu, na klupama, pored fontane. To je ovde gde se mi sada nalazimo. Doduše i suviše je rano, ali za par sati će trg biti pun ljudi. Evo, Dušice, toliko. Za dobro jutro. Vidimo se kasnije. Vidimo se kasnije, Silvana. Hvala. Sandra, dobro jutro. Da li ovaj april i dalje misli da je jul? Dobro jutro, Dušice, tebe i svim gledocima. Pa danas i sutra će i dalje biti toplo za ovo doba godine, ali već za vikend, kažu prognostičari, bit će i uslova za kišu i temperatura će biti ispod 20 stepeni, odnosno za vikend će biti oko prosečnih vrednosti za početak aprila. Jutros je u čitavoj zemlji bilo vedro, ovo je temperatura izmerena u 5 sati i najtoplije je bilo u glavnom gradu Beogradu gde je izmereno 17 stepeni. Najniža temperatura bila je u Ćupriji gde je izmereno 8 stepeni. Tokom dana pretežno sunčano, posle podne uglavnom u planinskim predelima će biti uslova za kišu, najviša dnevna temperatura od 25 do 29 stepeni. U glavnom gradu pretežno sunčano, kiša za danas nije najavljena, najviša dnevna temperatura 28 stepeni, ali će zato kiše biti već sutra. U većini krajeva kiša, ponegde će biti uslova za pljuskove praćene grmljavinom, tako vreme očekuje se i za vikend. Za vikend temperatura ispod 20. podeljka, sutra tek koji stepen toplije, a dobra vest je da nas od ponedeljka ponovo očekuje više sunca i porast temperature. Pa svi oni koji ne vole da je hladno, mogu ponovo od ponedeljka uživati u sunčanom i veoma toplom vremenu za ovo doba godine. Još jednom da ponovim, prosečna temperatura za početak aprila je od 16 do 20 stepeni. Dušice? Hvala, Sandra. Vidimo se nešto kasnije, naravno i sa Sanjom, Silanom i Sandrom. 3S ovoga jutra. Dinar će zadržati približnu vrednost prema evru i srednji kurs biće 122,67 dinara za 1 evro. Evro će koštati 3 pare više nego što je koštao juče. Teška noć za nama. Oko 21 sat na Novom Beogradu izgorela je vulkanizerska radnja. Srećom u požaru niko nije povređen. Nešto kasnije u Rakovici ranjena su dva mladića. Na Vidikovačkom vencu ispred broja 2 sinoć oko 22 časa i 30 minuta ranjene su dve osobe iz vatrenog oružja. Kako smo nezvanično saznali, grupa mladića sedela je na klupi ispred zgrade kada su im prišla trojica momaka i pucala na njih. Jedan mladić je prema nezvaničnim informacijama ranjen u nogu, dok je drugi upucan i u ruku i u nogu. Mladići starosti oko 20 godina kolima hitne pomoći prevezeni su na Vojno-medicinsku akademiju. Prema prvim podacima, van životne opasnosti su. Motivi napada za sada nisu poznati. U jutarnjem programu do 9 sati proverit ćemo. Šta đaci znaju o alergijama na hranu? Zašto je obnovljen sukob u Nagorno-Karabahu? Ko je kriv za povrede dece na treninzima i školskim utakmicama? Kako će čuveni kreator Antonio Grimaldi da pomogne izgradnju prihvatilišta u Beogradu?